Ali pazi se, ne slomataš. Ozbiljno. Takođe. A, ujebote. Vidi kako one tačkice što su ti sve ostale. To je zato što je duno vetar. Nije. To je jer si previše farbe stavilo i sve iscurelo. Nije. Viš da je sve god vetar. Vetar ne duva ka dole. Da, ali vidiš ovde, vetar je pomerio i onda se isflekalo. Ovo i ti si ga gurno nazad. I viš da smo svi isflekali ruke, ali uzalo. Ali dobro, bit će bolje. Nadam se. Šta ti se čini? Možda bi mogao još malo da ga nabiješ. Ali si ga dobro smotio. Kako možda slušaš ovaj govor? Pa što fali, voli. Ako si pravi anarhista, ideš i pališ tamo kontejnere po Barceloni, mogu bi slušaš neke lepe španske revolucionarne pesme, kao što je, na primjer, Alas Barricadas. Pa dobro, mislim, nisu ni te pesme loše, ali šta fali, oni su protiv sistema. Ovako, onako ko sam anarhista, mogu da slušam šta hoću, zar ne? Pa, zavisi. To je američko govno. Šta sereš, ko je američko govno? Ovo je špansko. Rap je američko govno. Ovo je španski rap, znaš... Sam žanr. Znaš da su jednog španskog repera uhapsili zato što su ga optužili da je terorista, da piše i da zaštiće terorizam. Pa dobro, teroriste treba zatim. Pošto ima pesmu što počinje tako, smrt Borbonima. Šta su Borboni? Kraljevi. Pa što je to terorizam? Svaki normalan čovjek i želi smrt. Kraljevi. Eto, pustiću ti ga kući, možda ti se i dopadne. Imaju isto drugi jedni što počinju tako što kažu pozdravi kralja i odsečem mu čitavu glavu. I te da mi pustiš. Znaš, Vivi, nisam ti rekao. Ono noć kad sam otpratio Tijanu kući, jebaš. Stvarno? Mhm. I kako je bilo priča? Pa ono, ne znam, ništa posebno. Bez kondoma. Bez kondoma, si normalno nasjebala celim Beogradu. Na seri, brate, trovčina. Pa dobro, i šta priča? Pa, ono, ništa, to je to. I poslije rekao sam je da mi ga puši, naš, zbog kondoma, baš zbog toga. Pa, stvarno si rekao da ti puši? Da. Koji si celja? Ovako, onako, je bilo okej na kraju. Pa dobro, jesi svršio usta? Ne, ne. Ne znam, nije nešto išlo, rekla mi je kao navikao sam samo na dečka, ali dobro, nije bitno. Šta misliš, da li možeš da pogodim pandemiju? Bre, pa vidi da je, nema šanse. Možda nema ovog vrata.
E, ćao, mama. Gde si? Pa ništa, evo me ovdje na Novom Beogradu, vozim Bajsa, Bibijem, ti. Pa da, kupio sam kartu, samo što ću morati idem sedeći, pošto nema, nije bio kušet. Da. Pa dobro, to je jedino što je bilo. Mogao sam da idem tako ili da ne idem nikako. Dobro bre, Tamara, nemoj da me smaraš. Mislim, ja putujem, pusti me na miru. Stvarno, čoveče. Da. Ajde, ajde. Ajde, pa se vidimo. Ćao, ljubim te. To Tamara? Mhm. Šta kaže? Ma ništa, smara. Pita me kad idem sutra, kad ću da stignem i to da sam kupio kartu. Uspeo sam da pogodim ovaj znak, dobro. Na kolima ovo. Koji? Pa ovo je Peugeot. Dosta, mirna, mirna voli, voli, mirna. Beži bre, dosta. Imaš govance na šorcu. Ja, beži. Nemoj bre. Aj, smiri. To ne možeš da opriš. Dosta! Mini, se čuo s mamom? Da. Smarava me. Što? Pa ništa ono. Standardno. Dogovorili smo se da će doći po mene sutra na stanicu. Gde je on uopšte? Pa mislim da je u futbolu. Jesi vi čuli s babom možda? Jes. Kad? Pa danas. A što niste bili kod nje? Ići ćemo sutra na večer. A što niste danas bili? Zato što smo išli do Ognjenice. Či vidite obavezno, danas me 100 puta zvali. Smara na svaki 5 minuta. Mora Dimitrije se pozdravi, znači je to bro. I da ponese po ketić. Ket. Nego upaku u sarmicu. Bibi, pravi si narko, gurman. Ja sam pravi. Šta tu čačkaš? Tak, beži ti, govno. Odvratan je, gledaj, pogledaj. Rasko po nogu sebi. Dobro, nisim ti nešto bolje kad kojem zapljuje. Znam se. Igor po trigu. Cvetac je, sveta. Da. Gde ste bili? Ja. Sve, život. Mnogo. Bravo, Bane, kako ti se dane, dobro. Evo mi prde što nego mi govori, gde ste bili? Pa išli smo da vozimo Bajsa i posle do Delta City. Kako bilo?
nekako naučio bebe da vozi tigra. Mhm. Mogao bi ti da vozi. Vozi, ja nešto s ti ne brinu. Raspada se da ovo neka električna bebe. Samo još bebi tebe nauči da voziš traktor i ti. No, da ste kvit. Baba da mu kupi helikopter. Ne, baba će avion da ti kupi. Meni će traktor. Davare me blekni put. I napravi se. Filipe, kad se ti vraćaš iz Engleske? Pa, početkom septembra, verovatno. A si ti mislio tamo da ostaneš kad završiš fakultet ili da se vratiš? Ma joh, doći ću sigurno. Nemojte mnogo da se zbližavate sa imperialistima sa zapada. Ne zaboravite da trebate da ih srušite. Joj, iznutra bi bil, tako? Da, vi ste krtice, poslate da uništite kapitalizam. Alo, revolucionar, aj po pivo. Ko se maraš, mali ponekad. Stvarno. Idi po pivo, ajde. Čuješ? Alo. Šta ti meni, alo? Idi po pivo, bre. Baću ti ova govna u glavu. Nemo me nerviraš. Ajde, pipiška. Mogu bi ti malo da odjogiraš da probam. Neka, neka, ti si mlađi. Možeš ti to. Ajde, dimi. Nitrije. Hoćeš da imam dimi? Storica altura con del sol de tu bravura le puser qua la muerte a chi se queda la clara la entrañable transparencia de tu querida presencia comandante Che Guevara. Sti comandante mali. Ja ne komandujem narod. Ko što kaže Če, narod nema vođu, narod ustaje sam. Samo treba neko da ga pokrene. Da, i zato odeš tamo u Grčku, onda mi pošliješ poruku kao idem ja na selo da pravim mine. Koje sam pročitao u knjizi Če Guevare. Kak je to sad vezi, ima sam... Si napravio mine? Nis, vozio sam traktor. Pa zašto mine, to nije komunistički. Kako nije? Pa tako neki komunista zgazi na minu. Svi komunisti znaju. Šta znaju? A jeste, gde ti imaš u ovom, u celom kubanskom ratu da je stao neki seljak? A šta misliš da nije stao? Te sad, pa nije zato što su veliki broj mina i kad su stali nisu radile. Zato što su svi seljaci i komunisti borili za revoluciju. Da. Da su oni postavljali. Osim onih izdajnika. A sad zaboravio sam im imena. Kao tvoj brat Filip, pitanje. Nije. On ih ruje iznutra. Tako je. Ruje crkinje iznutra. Kaj si ti budala?
Šta crnki nije, on broj samo... Samo u Beogradu. Kao sad. A tako. Kad se vrati u Jugoslaviju. Mislite da ju je jebao? Nemam pojma. Možda će tek. Kao kad se vrati iz Engleske, punom parom radi. Premašuje normu, ko ali je Sirotanović. Ili vi premašujete normu? Ja, mali. Ti samo na provođenju revolucije. Ne, ti samo na Facebooku. Ja da sa tvojih 50 otvorenih tebova. Ja radim pametne stvari, za razliku od vas. A ti, Dimitri? Ustaće ovaj svet. A ti, s obzirom da Bibi se bori za revoluciju, ti radiš nešto. Ti pališ po tom drugom pitanju. Možda. Šta znači možda? Samo ne znam. A tamo kad si bio u Crnoj Gori, sad kod... Kod Nade si imao neku ruski. Kakav te neku ruski? Neku revolucionarku malo. Tak i ne postoje. Ta nacija je zatrovana. Putin ih truje svaki dan. Oligar. Narod mu gladuje, on ima tamo sat od pola miliona eura. Stoka. I zatvara one jadne pusi raje. Pusi raje. Tamo će nogo se i... Da. Trne sve, imaš. Si gotovo. Ne, tako, ne, tako ti se. Da. Znači, ozbiljno, da. Ustajte prezreni na svijetu, vi sužnji koje mori glad. To razum grmi u svom gnevu, kraju ognju bukti sad. Prošlost svu zbrišimo za svakda. Ustaj roblje, diži se. Sav svijet iz temelja se mijenja. Mi nismo ništa, bit ćemo sve. A šta? Sam rekao Bibi ili, ili mene? Ti si uljen! Dakle, svaki Englez. Dimitrije, ili ćeš ti da dođeš u Beograd da studiraš ko Stefan? Ne vero, ne vero. Češ ti možda ko Filip da odeš ono negde u Englesku ili? Pa oni hoće mene da pošalju u Švajcarsku da studiram neke nauke od kojih ima leba, a to su po njima prirodne nauke. Mada bi ja rađe studirao društvo. Ne, ne. Ja mislim da je to glupo. Ako ne možeš da studiraš što hoćeš, onda nema ni da studiraš. Pa znam, ja neću studirati ono što mi se ne dopada. A što već sad ideš? Pa ne znam, tako sam se sa tatom dogovorio. Ali ovde je epicentar života, ono tamo je periferija. Ti ćeš pauzirati svoj život do sledećeg povratka. Pa imam i ja tamo život, valjda.
Pa kad se vraćaš? Na leto, valjda.